vidi, to rovovi, to što si rekao, ali me podsjeća na jednu Panovićevu definiciju koju sam ja čuo iznenada i prihvatio je kao sociološku definiciju. Kaže on, ovaj, jednom prilikom meni, nisam ni znao da je predviđen za glavnog urednika, malo pa me zove na kafu, pa me zapitkuje nešto i onda je trebalo neke, da mu predložim neke saradnike, saradnice, ja kažem za neke dve koleginice, a on kaže, pusti njih, što bre Panoviću, dobre su, kaže, to su, kaže, demokratski talibani. Šta ti znači demokratski talibani? Pa nije da se on, da će da ona da polemiše i da se ne slaže s nečim mišljenjem, nego kaže, ovaj, ako se onog dana kad joj bude tekst objavljen na jednoj strani, a na susednoj bude neka s kojim se ne slaže, ona će da otkaže saradnju. Eto, ali jeste tako, to nije samo problem tu, ali ajde pričat ćemo o tome, bi voleo da pričamo. Ovaj, dobro. Današnji gost je Božidar Andrejić, neću da kažem si legenda novinarstva, pošto bi onda, ovaj, kako se zove, značilo da si otišao, ali... Da treba brzo da odjašem. Ali osnivač si Danasa i prvi direktor Danasa, a i bio si meni urednik u Nonu kad sam ja bio spoljni saradnik. Tako da si po tome značajan eto, i u mom životu. Ovaj, danas bih voleo da pričamo o stanju... Ako smem da prekidam, moram da kažem nešto kad je reč o novinarstvu, da ne iz nostalgije, sve radije se sećam tog vremena Nona i često umem da kažem da je to ovaj doba našeg herojskog novinarstva. Nikad nisam bio bolji, niti su novine bile bolje nego u to doba u kojima sam radio. Možeš onda da uporediš to vreme i današnje vreme? Pa vidi, mogu da uporedim. Mogu i to na način kako se ovde ne upoređuje. Ljudi malo znaju, i naročito ove mlađe generacije, i postoji ta jedna opšta ideološka floskula, koja nije floskula, to je često i podla namera, da se ona vremena grde po svim osnovama. Dakle, to je komunizam, to je ono jednopartijski sistem, to je, nije sve to tako bilo, i ja mislim da su u našoj profesiji mnoge stvari bile uređenije, da su mediji, tad ih čak i nismo tako zvali, bili pristojniji, da je svako ko je imao dobro osmišljen nastup da osvaja neku vrstu slobode ili čitalaštva i tako dalje, imao za to mogućnosti, a plaćao i cenu. Dakle, to su bila vremena kad su nama i zabranjivane novine, nekoliko puta su neki udbaši iz štamparije pokušavali da ih skinu, ali mi smo iz broja u broj pravili sve bolje brojeve. Dakle, nije bilo sve tako, sve tako crno-belo, kao sad je, pošto je pluralizam i demokratija, to je sad nešto sve procvetalo, sve ono ne valja. Nije to tačno, evo vidimo kakve su sad smicalice uopšte u štampi moguće i kakva zapravo tortura nad medijima može da se sprovede, i to onako, levom rukom. Dobro, posle bi mogli da se vratimo na novinarstvo, što je meni osnovna želja da razgovaramo, ali reci mi sada kakva je situacija po tebi u Srbiji. Napisao si ti, inače si u penziji, ali pišeš za Danas i Al Jazeeru i tako. Može čovek da te prati, da vidi. Rekao si da se Vučić približava modelu francuskog predsednikovanja. Šta je situacija i kako to ima na novinarstvo? Čak pre bi rekao da se
Ma nije to ni jedan od poznatih modela. Sve je to, znači nije to ni kancelarski, nije ni način francuskog predsednikovanja i tako dalje. To je migoljenje između svih tih formi da bi se nekakvo svevlašće i jednovlašće osvojilo. I ja mislim da to uopšte ne ide u dobrom pravcu. Ni javnost, ni ljudi, ni građanstvo, a pogotovo oni najodaniji birači i glasači te partije nisu svesni do čega sve to može da dovede na svim frontovima. Znači, to je apsolutno ponekad gotovo nedokučiv amalgam svega što smo do sad viđali, gde se potpuno meša propagandni nastup i način vladanja. Znači, vladavina je propagandno-medijska i tu uopšte nema vladavine, nego je ljudi, čak mislim da i Vučićeva okolina vrlo često je u situaciji, da tako kažem, da mu čita nešto sa usana pa da pokušava da nešto ostvari. Mislim da stvari ne idu uopšte u dobrom pravcu. Dugoročno ne idu. Da, pa dobro, ne postoje, čini se, ni pravila. Pa u tome to je jedna, čak mislim da je to i s njegove strane, nije on uopšte, kako da kažem, nevešt političar, to i jeste osmišljeno. Ta stalna proizvodnja nesigurnosti, to stalno zakazivanje nečeg za neko vreme, počev od toga da već i tu mi nasedamo svi, aha, kao počev od toga da će da se, ne znam, povuče sa one funkcije ili da neće više biti predsednik partije, pa do ovog da će 2025. da bude 900 evra prosečna plata, to su sve te neke mrdalice, deluje ovako šaljivo, ali su to ozbiljne mrdalice koje služe da se stalno proizvodi nesigurnost, da se otvaraju neki problemi koji nekad često i ne postoje, samo su formalni. Formalno se razglase, na primer, prvo je bilo krađa glasova, pa prisluškivanje, pa posle oružje, pa atentati, a onda se i neki realni problemi u društvu ili u regionu rešavaju otvaranjem drugih novih, isto nekih realnih ili izmišljenih, tako da ta jedna opšta nesigurnost je podpomaže oblik te kako sam rekao, amalgamski povezane predsedničko-kancelarske, diktatorske, pa sa elementima, ne znam, staljinizma i fašizma vladali. Ima ima kod Orvela u 84. Memory Hole, znači ta rupa gde se bacaju sva dokumenta, istina, gde se zatrpava u stvari istina i odakle nikada nikakve reference neće moći da se uzimaju. Znači, istina ne postoji, a postoji tamo ministarstvo za istinu koje kreira u stvari istoriju. Koje redefiniše pojmove, ali... Da. Nenade, to se ovde dešava na najsvakodnevniji način. Evo, jedna, da kažem, gotovo humoristička, ali to izaziva strašne, može da izazove posledice. Evo, upravo smo sad u jednoj takvoj situaciji ove nedelje. Vlada najavi hitne mere, a onda ih kilavi dve nedelje. Sad su opet najavljene mere o kojima kao zna se da će biti ove u vezi sa epidemijom COVID-a, sad se zna da će biti oštrije, nigde nije zvanično saopšteno, obelodanjeno je još prekjuče, onda pojedini daju izjave, onda premijerka govori kako još neke konsultacije,
gde ovaj čak kaže da mora da se sa Vučićem konsultuje da vidi koliko su neke od njih usklađene sa ustavom i ti zapravo imaš, a da će tek sutra na sednici vlade, dakle danas je sreda, sutra u četvrtak, da se one proglase verovatno takve kako bi ovaj stupile na snagu u petak, a zovemo ih hitnim. A Tako možda i i pred... neće, a možda i Da, neće. pa šta hoću da kažem, šta meni tu liči na Orvela? Tu meni liči na Orvela, hitno je sporo. požuri polako, Laž je istina, da. požuri, znači je sad kilavi, ili požuri odugovlači. A naravno ima i niz drugih primera, naročito ovo pre, pa ne znam, prošla sezona u Skupštini, recimo, kad odjednom neko ko veze nema šta je fašizam i koja je težina reči, ispovrti da je neko iz opozicije fašista i onda oni svakodnevno ponavljaju to fašista, ono lepe etikete, što pas s maslom ne bi progutao, ne samo teoretski gledano šta sadrži taj pojam, nego je to opet ga s jedne strane devalvira, a s druge strane potpuno daje kontra sliku. Znači, neko ko kritikuje, ne znam, neki potez postaje fašista ili ne znam šta. Da, gde je tu novinarstvo u takvom miljeu, u takvoj situaciji? Pa, novinarstvo migolji pomalo u svemu tome u suštini tu ja pravim jednu, da prvo to kažem, pošto su vremena u nekoliko slična, možda i gora od vremena 90-ih, ali 90-ih su bila predvidljivija i nekakvo nezavisno novinarstvo ili kritička reč do nje je moglo da se dođe, moglo je da se čuje. Postojali su neki punktovi za koje su svi znali, u pojedinim gradovima radija, televizije, gde je moglo da se moglo nešto da se kaže protiv Miloševića ili da se čak agituje. U to vreme su se autobusima slale kasete i tako dalje sa takvim sadržajima i emisijama. Sada toga ima mnogo manje i postoji jedna, ja zapravo uviđam da, posto, da, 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 da smo na pragu jedne teške posledice, jer već se pojavljuje i problem kod ovih teoretičara štampe i tako dalje. Kako sad nazvati te medije poput mog Danasa? Da li su to profesionalni, nezavisni ili ne znam šta, pa se tu tu se prave nekakve teoretski i verbalne vratolomije, a u stvari šta se dešava? Dešava se da u nedostatku dijaloga, u nedostatku slobode štampe, ti nezavisni mediji, koje već, kažem ti, ima dilema kako da ih nazovemo, ili profesionalni, oni pokušavaju da zaista objektivno sužavaju, druga stvar što su često u materijalnim problemima, sužavaju svoju vizuru, fokusiraju se na, kako da kažem, na najšiljatija pitanja, na one probleme koji su najviše vrući ili im se čini da su vrući, tako da se zapravo doći ćemo u situaciju da ranije kad su u odnosu na, ne znam, početke Danasa, na 90. kad smo se mi trudili da budemo zaista ono široko postavljen list ili neki medij za razne opcije, da se čuju razna mišljenja, sad se sve to, da, a i tad su nas zvali, tad nas je režim zvao opozicioni, pri čemu smo mi bili kritični i prema opoziciji, sad se dolazi u rizik da zaista mediji počnu da gube tu svoju
ulogu da informišu javnost, nego se sve više ideologizuju, zapravo stvarno, neko jednom reče pakosno, ironično, ali postaju jedino to nešto slobodnih medija prava opozicija. I ima drugi jedan problem, ono o čemu smo malo pre govorili, dakle to stalno iz vlasti, stalno pojavljivanje na televiziji, stalno drmanje kaveza i tako dalje, stalno pravljenje nekih glupih poteza ili davanje idiotskih izjava, moram tako da kažem, tipa ono, da li su Bermude, da li su ovo, sad se svi ovi koji nemaju razloga da brenuju vlast, pecaju i hvataju na te cake i vi ćete često imati prilike da ovde, recimo u tim satiričnim emisijama ili u informativnim, na svim tim programima koji su, ajde da kažem, na neki način nezavisni, slobodni, imate usredsređenost na te stvari, na te izjave, na te špicaste, čak često su, ja mislim, i namerno lansirane da bismo se pecali, a onda mediji i novine i radije i televizije koji bi želeli da budu normalni, da tako kažem, u situaciji tog pecanja, nasedanja na te kosti i mamac, gube iz vida možda neke druge probleme kojima bi trebalo da se bave i da o tome obaveštavaju građanstvo i javnost. Dakle, kako da kažem, mislim, najprostije rečeno, za onoliko koliko sam ja u novinama, ja mislim da gore vreme za medije, za novine i za novinarstvo nije bilo, i to iz svih aspekata. Ne mislim ni da je ni da su kolege svi novinari, odnosno da nisu odgovorni za takvu jednu situaciju. Ima sve više neprofesionalizma usled nedoučenosti i tako dalje. Ali da ne budem zloguka baba, ovo su ipak važni problemi koji dolaze sa strane vlasti i države. Dobro, to sam to da te pitam. Sada da kažemo da je i novinarstvo podeljeno. Da imaš jedan taj demokratski blok, imaš propagandistički, državni, taj koji podržava, koji su uglavnom televizija, Pink i ostale te televizije, sa javni, kako se zove, sa tim frekvencijama nacionalnim, i ovi tabloidi. I sada, tu su negde između ovi teoretičari, pod navodnicima, zavere, koji su na društvenim mrežama. Tako je. Imamo znači taj neki pol gde su društvene mreže, Facebook i društvene mreže su u stvari generatori govora mržnje i fake newsa. Znači, da, i teorija zavere, naravno. Generiše sva ta, a u tome je zatrpana istina. E sad, rekao sam ti pre nego što smo počeli, šta mislim da su i jedni i drugi ušančeni, ovi su normalno. Ušačeni i da ne žele da pričaju uopšte, da ne postoji mogućnost komunikacije. Pa me interesuje kako je tvoje viđenje na te priče. Znači imamo veoma važan segment socijalnih mreža, da se danas ljudi uglavnom tu informišuju. Pa upravo je tako, ja sam malo čas isto probao da na neki način to kažem. Dakle, u čitavoj toj situaciji oni koji žele da budu profesionalni, oni sužavaju svoj rakurs, svoje fokuse i stvarno postaju kao neka opozicija. Ali jeste, ušančenost je do te mere, zašto se smijem, znam šta ću sledeće reći, da ja kao demokratičan, dobronameran čovek sam sklon da kažem da oni tamo koji rade u tabloidima i u ovim tabloidnim televizijama i nisu novinari. Jer zaista i nisu.
Potpuno je druga stvar što osjećam da bi mogli da budu, da ne rade tamo u tim takvim medijima gde su verovatno izloženi i nekim pritiscima, ali ja lično to ne mogu da razumem. Meni nikad nije bio problem da ostanem bez posla, ali da sačuvam obraz ili neku svoju profesionalnost. Kako ti ljudi na to pristaju, ja ne znam. Možda se sećaš, eto, sarađivali smo, ja sam i kao mlada i kao stariji voleo da radim sa mladim kolegama, da im pomažem, neki me smatraju eto zaslužnim što su u novinarstvu, zovu me učiteljem i tako dalje. Pa hoću da citiram, kad se rasturao jedan od mnogih listova, što kaže kolega Huber, za nama mu su se vrata u najmanju ruku zatvarala vrlo često, kad se rasturao jedan od časopisa u kome sam jedno vreme radio, sad se tu mlađa jedna generacija garnitura nekako snašla, neki jesu, neki nisu, ali jedna koleginica koja je baš želela da, mlada koleginica želela da bude potpuno okej, da bude profi, da posluša i tako dalje, nekako izvisi, ne nalazi posao i nađe posao, nije sad bitno ime, na jednom sajtu koji je zapravo tabloidni sajt i kaže mi da je to tamo teško, da to ništa ne valja, da to nema veze s profesionalnošću, žali mi se, ja joj kažem, pa dobro, strpi, mora čovek nekad malo da se strpi čim pronađeš, jer sam ja uvek preporučivao to strpljenje. Mnogi dođu, sećam se ranije, dođu u redakciju, solidni su ljudi, oni misle odmah mogu da se zaposle ili ne znam šta, ja kažem, strpi se, radi, doći će vreme, to i njoj kažem, dok se ne snađeš, dobro, prođe neko vreme, jednog dana zove me sva uplakana, ja pokušavam da je smirim kao preživljavanje u pitanju, ona kaže, ali Božo, mene ovde teraju da lažem. Dakle, očito su i neke, ja ne mogu da razumem da postoje takve redakcije, ali znam da su takve. Dakle, gde urednici, vlasnici i tako dalje prisiljavaju novinare, znači ljude koji su ili postali novinari kroz praksu ili završili novinarstvo, da lažu. Mera pristajanja na to je već u drugoj sferi. To već nema veze toliko samo sa našom profesijom. To ima veze sa raspadom svih moralnih normi i uzusa u poslednjih nekoliko decenija. Dakle, jedno društvo koje kad se priča sa Evropom, kaže društvo u tranziciji, đavola je tranzicija koja traje 40 godina, pre toga se davilo u krvi, ratovima i tako dalje, nije našlo srećne mostove ni na jednom polju, ni na polju obrazovanja i vaspitanja, na polju kulture, da odneguje neke vrednosti, odnosno da od nekih ranijih vrednosti ili onih bazičnih moralnih vrednosti napravi mostove za snalaženje u ovo doba tog divljeg kapitalizma, poludelog, odnosno nikakvog i tako dalje. Kapitalizam u kome malo pre sam razmišljao nešto za one moje cake, pošto svaki dan treba napisati, danas saznam i šokiram se. U danas je tema bila cena kvadrata ovih COVID bolnica i tu jedan izvođač radova na toj COVID bolnici u Batajnici, direktor kaže, pa ne, nisam ja izvođač, ja sam podizvođač. Izvođač radova je Ministarstvo odbrane. Dakle, kad sam rekao taj suludi, ne samo burazerski ili divlji kapitalizam, pazi, izvođač radova, preduzimač, građevinac je Ministarstvo odbrane. Tako da će sutra verovatno ona zezalica na trećoj da mi glasi Stefanoviću, jer može mi adaptiraš potkrovlje.
ministarstvo preduzimač. Oduzima posao crnotravcima. Mišljenje je postalo važnije od činjenica. Da. Jel? U novina, da. Da, da. Da. Pre smo imali problem da nismo smeli da iskažemo mišljenje u društvu, a sada je obrnuto. Sad svako ima neko mišljenje, ali činjenice su negde izgubljene. Da, i u našu profesiju se uvlači na taj način da će mladi novinar ili saradnik kad kažeš a gde su tu podaci i ono, pa kaže imam izjavu. Imam izjavu. Znači, pa ne, zapravo, ma sve je tako, zapravo sve je tako. Znači, ne moraju da budu fakta, ne moraju da budu podaci. Ako je rekao neki autoritet i imaš izjavu, to mišljenje, to zamenjuje... Znači, mišljenje postaje vest. Zamenjuje stvarnost. Evo, da kažem jedan primer, ja sam prošle godine napipao, pa nije to afera, to je način kako se radi korupcija. Dakle, raspolagali smo ozbiljnim indicijama da je nivo autoputa od Ljiga prema dole prema Čačku spušten za jedan metar u odnosu na plan. Na ono kako treba da bude. I tu su bila dva problema. Jedan je problem što taj metar niže je bio i malo niže od visine poplavnog talasa 2014. godine, poplavnog talasa tih rečica koje su pored toga autoputa. A druga stvar je onako da se ne lažemo, babski kaže ako je ovaj metar niže, a možda je naplaćeno metar više po projektu, šta je ukradeno u metru visine kilometra i autoputa, da li tucanik, da li asfalt i tako dalje. I mi smo to sa grupom, ja sam isto išao sa jednom koleginicom, sa grupom tom novinara u redakciji analitički pristupili i naravno neće da ti kaže Kinez, jer Kinez je ono što je ministarstvo, kineska firma je glavna, ali oni ne daju izjave, Energoprojekt je podizvođač, nema prava da ti da izjavu, sve u nadležnosti ministarstva. I na kraju kad smo mi zvali tu drugu stranu da da mišljenje, reći o ministarstvu, oni su rekli da je sve u redu. I sad, da li je u redu ili ne, mi smo to i napisali, znači tamo zbog toga što je sve spušten taj nivo, morali su da se i oni propusti za traktore, za poljoprivredne mašine spuštaju, pa je to ispod nivoa, pa su to bazeni, bare, ali ovi kažu da je sve u redu, ni u čemu nije odstupljeno. Ali zato je ta ministarka odmah prebacila prethodnom ministru da ona prethodna deonica nije dobro urađena, što je bilo i tačno. Na 5 km autoputa su stavljali neku glinu u kojoj kamena tako reći nije bilo i moralo je da se prekopava. Što smo mi takođe saznali pišući ovaj tekst. Dakle, znači, mišljenje, nema podataka. Vreme Mrkonjića bilo zlatno doba. Da. Dobro, kako gledaš ti na novinarstvo, verovatno pratiš u Americi ili u svetu? Polarizaciju su glavni mediji kao CNN, New York Times, Washington Post bili u stvari jednostrano protiv, svi su bili protiv Trumpa. Ja nisam Trumpovac, samo moram da ti kažem, ali ovo gledam, pokušavam da gledam malo drugačije. I da su mediji podeljeni, da je Fox News bio, do nedavno je bio za Trumpa, yes. Da je News... Pa se presaldumio kao naši mediji... Dve nedelje. ne, bilo je još zanimljivije. Večernja izdanja
za 5. oktobar, za 6. oktobar 2000. večernja izdanja za unutrašnjost su bila Bravo Milošević, a već u jutarnjim je bilo Živeo Koštunica. Pa vidi, moram da budem iskren, na taj neki pomni analitički način ne pratim situaciju, ali ovo što si i ti kroz pitanje rekao, odnosno čitajući te spoljnopolitičke tekstove, ja sam stekao takav utisak da ta podela i tamo postoji, ali ja nju takođe moram pomalo, naravno da se ne lažemo, uvek je u novijoj istoriji je postojao onaj pojam, kako se beše kaže, kad spoljnopolitički novinari su to voleli, ili mi kad smo pisali za neke strane novine, kao list taj i taj koji važi za naklonjen vladi ili provladin list i tako dalje. Dakle, ta neka vrsta pristrasnosti je uvek postojala, ali meni se čini da je oštrini, odnosno velikoj vidljivosti te podele u američkim medijima, američkoj štampi, da je takođe delom uzrokovana i time što zaista na čelo najveće svetske sile dolazi jedan tip za koga u najmanju ruku možeš da kažeš da je neobičan, a da ne govorim o tome da ja recimo njega nikad nisam doživljavao kao potencijalnog, i u kampanji i tako dalje, kao potencijalnog državnika. Dakle, mislim da je, pretpostavljam, znači, evo mišljenje, znači nisam siguran, nemam dovoljno činjenica, ali mislim da je taj nailazak tog perioda Trumpovog zapravo pojačao možda jače svetlo bacio na te podele, odnosno i izazvao ih, odnosno i doveo do ovog što smo pomenuli, da neko jedno vreme bude za, onda odjednom kaže neću više. Mada su mehanizmi, koliko ja znam, tih velikih redakcija urednički u svetu i u Americi, urednički i tako dalje, zaista mnogo jači nego naši ovde mehanizmi. Koliko god to sa strane izgledalo, mislim da se tamo neke stvari pomnije analiziraju, bolje promišljaju, prave se neke strategije. Ovde u novinarstvu još uvek ima mnogo improvizacije i mnogo slučajnosti i mnogo češće tog prevrtanja o kome govorim. Dobro, pitao bih te na kraju za dijasporu. Kako vidiš našu dijasporu, kako stoje stvari za deceniju ili možda i kraće, bit će nas više van Srbije nego u Srbiji? Upravo sam to hteo da kažem, dakle, da je taj egzodus mladih, okretnijih, ambicioznih ljudi zaista veliki, i da će to rasejanje, ta dijaspora biti sve veća, i da ovde gotovo niko neće, ako se ovako nastavi, ostati. Ja te probleme demografske uočavam već dugo i ja sam o njima razmišljao na potpuno jedan drugi način i u jednom drugom mediju, a reč je o nekakvim mojim, nije to prava poezija, ali to su neki poetski eseji, ja o tome godinama pišem, to me muči, ali trenutno uočavam, voleo bih da ne budem u pravu, da ova COVID kriza koja je ovde ogolila, ali ne samo ovde, nego i diljem sveta,
ogolila mnoge probleme za koje nismo verovali da postoje, da će možda možda malo drugačije, naravno ako se ne prevaziđe ovako kako se očekuje, ali moram da upozorim i na to da imaju očekivanja da mi imamo i COVID-20, COVID-21 i tako dalje, kako li će se već zvati. Recimo, nešto što sam na primerima u svojoj najbližoj okolini uočio letos, da se u jednom trenutku, proletos i letos, u jednom trenutku kad je ovde se mnogo pričalo o tome da li je human odnos vlasti kad kaže gledaj sad ovi sad što su bili gastarbajteri ili radili, ući će njih 400.000, doći doneće nam koronu, to je čak i predsednik govorio, otprilike se stvara jedan animozitet prema tim ljudima koji su negde otišli da rade, bilo trajni ili privremeno, neki su otišli da studiraju i tako dalje, a ima i onaj deo najsposobnijih, koje svrstavam u taj ružni pojam odliv mozgova, koji su, ne da su se snašli u ružnom smislu, nego su bili na nekim pozicijama ili u nekoj situaciji da u nečem uspeju, recimo završavali studije, doktorate i tako dalje, specijalizacije. Desio se kod mnogo njih jedan trenutak kad su postali, ja sam i o tome pisao jedan tekst, u jednom trenutku postali dvostruki apatridi. Dakle, Srbiju su, i to me muči, ja se bojim, ako se taj trend nastavi, to tek neće biti dobro. Zašto dvostruki apatridi? Oni su u jednom trenutku zbog krize mogli da budu tamo, samo tamo, gde imaju posao, ali su se možda uplašili pa hoće da ga napuste, da se vrate ovamo, gde imaju dovršene ili tek što nisu dovršili studije i u Srbiji. Mnogi su morali ovde da se vrate, da izgube te poslove. Neki su gubili stipendije ili tamo gde su bili stipendisti da se zaposle, ukinuta su ta radna mesta. Zašto ih, opet da ponovim, zovem dvostruki apatridi? Oni su se opredelili da iz ekonomskih, političkih i zbog toga što je sve ovde tako trusno i loše, da ovde ne žele da žive, ili da citiram izjavu sa dana Đinđićeve sahrane, ja u ovoj zemlji ne mogu da živim. Dakle, tesno im je bilo ovde i teskobno, pod uticajem ove korona krize postaje nemoguće, odnosno postaje tesno i teskobno tamo. Dakle, oni koji su ranije otišli poput vas i tako, oni su se na ovaj ili onaj način etablirali, a ta jedna, zašto tu generaciju pominjem? Pominjem zato što se bojim da to može biti i zametak jednog potpuno novog procesa, jer nekako više osjećam nego što imam dokaze da ta floskula da svet više neće biti ovakav, ona služi za ovako malo ispiranje usta, ali zaista se može desiti ili očekivati da procesi ti krenu u sasvim nekom suprotnom smeru i da imaju nekakve potpunu izmenu načina života, gde će bogataši kupovati ostrva, neki srednji sloj nešto drugo, a sirotinja neće moći da preživljava ili će misliti da može da preživljava vraćajući se na uništene reke, zagađene njive, u bašte, a da je pritom zaboravila kako se sadi luk i seje krompir i tako dalje. Svi filmovi
21. godine koje dolaze iz Hollywooda su apokaliptični. Da. Išta, htio sam samo da kažem, da te pitam, da li bi mediji trebalo možda sistematičnije i da li bi danas trebalo sistematičnije da prati dijasporu? Ja mislim... Svako ima nekoga van Srbije, ili tako? Ili prijatelje ili rodbine? Ja mislim da da. Nove mogućnosti komunikacija to omogućavaju. Kad je reč o danasu, moj uticaj tamo, već ono, moje sugestije i ovo se poštoje, ali ja se trudim već 10 godina da se uopšte ne mešam, ali danas je imao određene takve pokušaje, dakle, često se na stranicama danasa nađu reportaže ili pisma tog nekog mislećeg sveta mlađeg ili sveta srednje generacije, da tako kažem, najbanalnije, ti bi svake nedelje mogao da objaviš lični stav, s tim što danas to ne plaća jer nema lovu. Ali šta sam teo ozbiljnije da kažem? Međutim, danas nije dobar primer zato što je, ne znam kako će biti uskoro, tu će biti nekih promjena vrlo brzo, on nije bio u situaciji ni organizaciono, ni materijalno, ni prostorno da se širi ka svemu tome. Ja sam se malo nasmejao malo pre, ali recimo ti lični stavovi, te reportaže koje on objavljuje, to ljudi uglavnom rade gratis, zahvaljujući tome danas i opstaje. Danas je u osnovi jedna i dalje list veoma skromnih materijalnih mogućnosti. Bilo je jedno vreme kad je to malo bilo bolje i u pogledu oglašavanja i tako dalje, tako da nema kapaciteta, ali se nadam da će ih uskoro ima. Da, ali pomenuo si sada tu komunikaciju, sve više pretplatnika je u klubu danas, recimo, iz inostranstva, jasno. Pa u Severnoj Ameriki ima ljudi. Tako. To se osjeća već. Da, imam prijatelje koji kažu da su roditelje pretplatili odavde, da su pretplatili roditelje na danas. Znači, taj kanal je eto u začetku i mogao bi da posluži kao... Jeste, ali je ja dosta dobro poznajem materijalnu situaciju danas a poslednjih godina, ali to je infuzija za jedno onemoćalo telo, tako da je to dobrodošlo. Ja moram da kažem i ovo, i štampani tiraž je veoma pristojan, evo da otkrijem tajnu, nedavno sam saznao, štampani tiraž je tek nekoliko hiljada manji od ono kad smo mi pokretali danas, što smo zamišljali da je naš optimum 30.000, ali je u danasu, naročito sad u poslednjim godinama kada su zaista naredbama odsečeni neki oglasi, zabrane privrednim subjektima da se oglašavaju danas i tako dalje, zaista je mogućnosti su mu veoma tanke i to mnogo pomaže preživljavanju, ali ne omogućava razvoj. U tome je, i u stvari, zato je tačan onaj moj naslov, pomenuo si malo čas na Džaziru kad se 2017. pričalo hoće li pritisak da se gasi i tako dalje. Danas je pred gašenjem od dana osnivanja. Dobro, ali imaš nešto na kraju da kažeš optimistično? Pa ovo je sve optimistično. Evo, da, možda to deluje. Da ste pred gašenjem od početka. Ne. Uopšte gledano na tu situaciju, kako ti vidiš. Možda sam ja izgledao ovako pesimistično i crno. Ali ja zapravo nisam možda bio ni dovoljno koncentrisan da neke stvari temeljitije saopštim. Ali suština je, mislim, u ovome. Ako se ima
jasan uvid u težinu situacije. I o tome govori svako svojim rečima, na svoj način i tako dalje. I ako se ima mogućnosti za rešenja, ona moraju da polaze od takvih analiza. Mi nikad ništa nećemo napraviti ako ozbiljno ne sagledamo ozbiljnost, ne samo u ovoj, COVID, novinarstvo i tako dalje. Svu ozbiljnost te naše situacije koju, evo već 40 godina zovemo tranzicijom i pridruživanjem EU, nikad ništa neće dobro da se uradi. Zato ovo deluje kao da je pesimizam. Ne, ali zar je pesimizam ako ja sad bi radije pitao predsednika, a zašto predsednika kad je to neustavno, vlada odlučuje, ili bilo kog lidera opozicije, glavno pitanje, figurativno ali važno, glavno pitanje nije s kim ćeš praviti vladu, šta misliš o ovome, hoće li biti, naravno nek bude gej parade, nego treba da bude pitanje šta vi mislite da li će građani Srbije, ako čak i ovakva demografska situacija bude, imati vode da piju za 20 godina. Zar je pesimizam ako kažem da je da se iz vodovoda u Srbiji 60% pijaće vode gubi zato što su cevke ostarele i loše spojene. Pa to nije pesimizam, to je podatak koji je za analizu i za predlaganje mera. Ali pošto ja više ni kod sebe ne mogu da popravljam vodovod, ja to mogu samo ovako da kažem, ne bi li ukazao nekom da je to problem. Dobro, hvala ti Božo na vremenu koje si odvojio za ovaj razgovor. Hvala, ja se nadam da od toga može da bude neke vajde, ali nisam siguran da sam se baš proslavio. Hvala tebi što si se setio. Dobro, bio je ovo Božidar Andrejić, jedan od osnivača Danasa i novinar, stari novinar iz Beograda. Ako vam se svidio ovaj razgovor, podelite ga na društvenim mrežama i pretplatite se na ovaj kanal.